Šta je bilo danas u školi? Danas smo iz matematike imali test i bila sam presrećna kad sam dobila ulogu, stvarno nisam mogla da verujem, ali sam negde duboko u sebi znala da je to prava uloga za mene. Danas smo imali test iz matematike. I mislim da sam ga super uradila. Pa najbolje bi bilo da nisi. Čarolija koja se desila na ovom snimanju za mene je Anastasija Đurović. To je jedno čarobno, talentovano dete. Ja sam bio onako posebno boleći prema njoj zato što je sam ja imao te godine kad sam počinjao da igram na filmu. Iznenađen sam količinom profesionalnosti, talenta, strpljenja i svega ostalog što krasi jedno tako u suštini mlado biće. To smo zaista imali najveću sreću sa devojčicom ili ti Anastasijom. Fantastično jedno biće i osoba i nenormalan talent i ta neka lepota koja nije zasnovana na tome kakav ti je nos, oko, zubi, nego neko ko prosto pleni. Neverovatna stvar, pošto je to prvo dete koje smo kastovali. I onda smo bili svi u fazonu kao moguće da smo iz prve dobili ovo što smo dobili, kao nije moguće, ajde, kao nešto to ne valja. Glumim devojčicu Idu koja živi sa mamom i ona je malo specifična devojčica. Vrlo interesantno izgleda što čak mi je, ima neke sličnosti fizičke između nje i Jelene. Fino su mi onako delovali jedno u drugu. Ovo nećeš recitovati. Mama, ali baš je dobra pesma. Njih dve su se jako zbližile i onako imale su taj odnos nekako mimo svih nas, kao bukvalno majka i čerka. Mi smo htjeli da prikažemo najlepši mogući odnos majke i čerke, pošto je Nataša samohrana majka, koliko je teško jednoj ženi, samohranoj majci, da bude i dobra majka i uspešna u svom poslu. Jelena je stvarno divna osoba i bilo mi je zadovoljstvo raditi sa njom. Ona je na snimanju meni bila kao druga mama, brinula se da li sam jela, da li sam naučila tekst. Stvarno je bilo divno. Sam proces tih proba, priprema i svega ostaloga, gde sam njoj pristupao kao detetu 13 godina, 12, koliko je tad imala, što jeste, i se postoje potpuno nepotreban, jer ona sve indikacije, sve razumevanje, tolika zrelost od tako malog deteta, nisam očekivala to, i stvarno je izvrsno i mislim da pred njom su tek velika dela, ogromna. To je nešto nevjerovatno, to je nešto što se dešava ovako na rezu. Taj moment iz deteta, kada razgovara sa sektorom kostima, sa kolegama, glumcima i tako dalje, u pravog profesionalca je nešto što je stvarno retko za vidjeti. Kao da ima neki prekidač u tom detetu kad postaje vrhunski profesionalac. Ja imam to iskustvo deteta glumca. Ja uvek volim da kažem kao nekako sam stihijski prolazio iz filma u film. I na osnovu tog iskustva ja bi joj preporučio da joj ovo što igra na filmu ili već u serijama i tako dalje, da to nikako ne bude prva stvar. I da uživa u životu, ovom, u detinjstvu, hoću da kažem, još bolje. Ti kad imaš kadar i ona je u kadru, ti ćeš gledati nju i to je nekako baza i postolje za fantastičnu glumicu i ja još samo želim da raste i da se što pre sretnem opet i ispred i iza kamere.